Cela priča oko Sofije Janićijević i Daneta Angelovskog posljednjih dana više ne liči na običan reality skandal, već na lavinu detalja koja iz sata u sat postaje sve ozbiljnija. A ono što je posebno uzdrmalo javnost nije samo snimak poljupca koji je preplavio društvene mreže, već činjenica da sada ljudi iz Skoplja izlaze jedan po jedan i tvrde da su mesecima gledali odnos koji je, kako kažu, bio mnogo dublji nego što je Sofija pokušavala da predstavi pred kamerama Elite 9. Upravo zato je region podeljen potpuno, jer dok jedni veruju da je između Sofije i Daneta postojala prava emocija uprkos ogromnoj razlici u godinama, drugi smatraju da iza svega stoji mnogo ozbiljnija priča o novcu, luksuzu i interesu. A ono što je posebno podiglo buru jeste tvrdnja da su u celu priču navodno bili uključeni članovi porodice. Zato odmah u komentarima napišite šta vi mislite. Da li je ovo ljubav ili interes i kome više verujete nakon svih detalja koji izlaze na površinu. Sofiji ili ljudima iz Skoplja koji tvrde da su svojim očima gledali šta se dešava daleko od kamera. Ostavite like i podelite video, jer ono što ćete čuti do kraja mnogi je ostavilo bez teksta, a pojedini detalji tek sada počinju da menjaju sliku cele afere. U nastavku ćete čuti i šta su to planirali Sofija i Dane, kako mu se ona obraćala, šta je želela od njega i mnogo štošta. Verujte da ćete ostati u šoku. Sve je dodatno eskaliralo kada je Jovan Ilić, poznatiji kao Joca novinar, uključio se uživo iz Skoplja u emisiju premijera Vikend specijal, gde je razgovarao sa ljudima koji tvrde da veoma dobro poznaju Daneta Angelovskog i da su više puta viđali njega i Sofiju zajedno. Javnost je već bila uzdrmana pričama o njihovom odnosu, ali ono što su sagovornici počeli da iznose pred kamere potpuno je zapalilo mreže, jer se prvi put otvoreno govorilo o navodnim zajedničkim izlascima, višednevnim boravcima, poklonima, držanje za ruke, poljupcima. Prvi čovek koji je rešio da javno progovori bio je Alen, vlasnik jednog lokala u Skoplju, koji tvrdi da su Sofija i Dane više puta dolazili kod njega i da se njihovo ponašanje nije razlikovalo od ponašanja zaljubljenog para. Prema njegovim rečima zajedno su jeli ćevape, sedeli veoma blisko i sve vreme se držali za ruke, zbog čega su ljudi odmah počeli da komentarišu da je nemoguće da je u pitanju bio samo prijateljski odnos. Posebno je odjeknula njegova tvrdnja da su izgledali kao zaljubljeni tinejdžeri, ali i rečenica da se Dane pored Sofije podmladio, što je izazvalo veliki broj komentara na društvenim mrežama. Međutim, pravi haos nastao je kada se otvorilo pitanje Danetovog zdravstvenog stanja i tvrdnji koje su prethodno kružile u javnosti. Na pitanje da li je Dane bolestan ili dementan, kako se pričalo, Alen je kategorično odgovorio da je ono što je Sofija pričala laž, tvrdeći da je Dane gospodin, humanitarac i čovek koji vrlo dobro zna šta radi. Upravo taj deo izazvao je potpuni rat u komentarima, jer je deo publike odmah zaključio da ljudi iz Skoplja pokušavaju da odbrane Daneta i pokažu da nije bio naivan niti nesvestan svega što se dešavalo, dok su drugi počeli da se pitaju zašto bi neko lagao čoveku kog, prema tvrdnjama njegovih prijatelja, svi u Skoplju poznaju kao imućnog i veoma sposobnog čoveka. Situacija postaje još ozbiljnija kada se u priču uključuje Saša, Danetov poznanik, koji iznosi još direktnije tvrdnje. On kaže da je Sofiju i Daneta viđao zajedno u jednoj lokalnoj mesari, gde su prema njegovim rečima
dolazili držeći se za ruke, nasmejani i veoma prisni. Posebno je odjeknula njegova tvrdnja da su se čak i ljubili. Taj detalj potpuno je eksplodirao na mrežama jer su mnogi zaključili da posle takvih tvrdnji više nema prostora za priču da je Dane bio samo fan ili porodični prijatelj. Još veću pažnju izazvala je njegova rečenica da je Sofija delovala zaljubljenije od Daneta, zbog čega su ljudi odmah počeli da analiziraju svaku njenu reakciju u realitiju, svaki pokušaj objašnjavanja njihovog odnosa i svaku izjavu koju je dala prethodnih nedelja. Saša tvrdi da Sofija ne može da demantuje vezu jer je više puta dolazila u Skoplje po 5 ili 6 dana, kao i da su ih viđali zajedno na raznim mestima, zbog čega je, kako kaže, cela priča već dugo poznata delu ljudi u Severnoj Makedoniji. Ali ono što je dodatno podiglo temperaturu jeste Sašina tvrdnja da je Dane tokom života imao mnogo žena i da mu veze sa mlađim devojkama nisu bile strane. Opisao ga je kao velikog mangupa i pravog frajera, naglašavajući da je uvek bio okružen ženama i da mu ogromna razlika u godinama očigledno nije predstavljala problem. Međutim, novi šok sledio je kada je otvorio temu novca i imovine, rekavši da misli da su Sofija i njena majka Brankica očekivale da će Dane jednoga dana prepisati sve što ima upravo njima. Te rečenice izazvale su eksploziju komentara jer je Brankica od tog trenutka postala centralna figura cele priče, zajedno sa ćerkom. Ljudi sada masovno analiziraju svaku njenu izjavu i pokušavaju da povežu sve detalje koji su prethodnih meseci izlazili u javnost. Međutim, najveći obrt dolazi kada javno progovara Safet, najbolji prijatelj 68-godišnjeg Daneta Angelovskog, koji iznosi niz tvrdnji koje su dodatno uzdrmale region. On tvrdi da su se Sofija i Dane upoznali nakon Elite 8, da su se dopisivali i ubrzo počeli da se viđaju, ali i da njemu njihov odnos nije bio ništa čudan, jer Daneta poznaje kao čoveka koji je oduvek bio slab na žene. Prema njegovim rečima, Sofija je svojoj majci govorila da je Dane samo fan, ali da više ništa nije moglo da se sakrije, jer su stalno bili zajedno. Safet tvrdi da je Sofija često dolazila u Skoplje, po 5 ili 6 dana, dok je Dane odlazio u Ralju, kao i da su ih viđali kako se grle, ljube i šetaju zajedno. Kada su bili tu u Skoplju, kada su bili slobodni, Sofija i Dane su dolazili kod Safeta, kao i on kod njih. Međutim, posebno je odjeknula njegova tvrdnja da je Sofija Danetu skakala na vrat, da ga je grlila i ljubila, što je izazvalo potpuno ludilo na mrežama i dodatno pojačalo spekulacije o prirodi njihovog odnosa. Međutim, ono što je rekao nekoliko minuta kasnije izazvalo je pravi potres. Safet tvrdi da su Sofija i Dane nosili prstenje koje je Dane kupio, zbog čega su odmah krenule priče o mogućoj veridbi i ozbiljnoj vezi. On dodaje da ne zna da li je Sofija nosila prsten kada se vrati u Beograd, ali da kada je bila sa Danetom u Severnoj Makedoniji i jedno i drugo su nosili prstenje uvek. Ljudi su tada počeli da povezuju sve ranije detalje, uključujući luksuzne poklone, zlato, narukvice, ogrlice koje je Sofija navodno dobijala. Kada je Joca novinar postavio pitanje da li su Sofija i Dane bili intimni, Safet nije dao direktan odgovor, ali je rekao nešto što je potpuno zapalilo region. Tvrdio je da kod Daneta nema zasebne sobe, zbog čega je javnost
odmah počela da povezuje njegove tvrdnje sa Sofijinim pričama da je spavala odvojeno u gostinskoj sobi. Safet kaže da je svakodnevno sa Danetom i kod njega kući, te da je siguran da Dane nema gostinsku sobu. Međutim, detalj koji je izazvao možda i najveći šok bio je Safetov navod da je Sofija govorila Danetu da želi da imaju 2 dece i da je on lično prisustvovao tom razgovoru. Posle te izjave gori Balkan. Jedni su zaključili da je odnos očigledno bio mnogo ozbiljniji nego što se pričalo, dok su drugi tvrdili da je u pitanju manipulacija i igra oko ogromnog novca koji se sada dovodi u vezu sa celom pričom. Tema novca dodatno je buknula kada je Safet rekao da ne zna tačnu cifru, ali da misli da je Dane na Sofiju potrošio više od 50.000 evra. Prema njegovim tvrdnjama kupovao joj je prstenje, ogrlice, narukvice i razne luksuzne poklone, a onda je izneo i detalje koji su potpuno zapalili mreže. Tvrdio je da je Dane platio klima uređaje za Sofijinu kuću, kao i da je planirao da ugradi bazen, zbog čega su ljudi odmah počeli da postavljaju pitanje koliko je zapravo bio uključen u život Sofijine porodice. Posebnu pažnju izazvale su njegove tvrdnje o Brankici, za koju kaže da niko nije mogao da ne zna šta se dešava, tvrdeći da je Dane pomogao i kroz otplatu kredita i da je bio u kontaktu sa Sofijinom majkom. Upravo tada komentari na mrežama postaju potpuno brutalni, jer deo javnosti smatra da je porodica znala sve od početka, dok drugi veruju da ljudi iz Danetovog okruženja sada pokušavaju da prebace kompletnu odgovornost na Sofiju i njenu majku. Iako je snimak poljupca Sofije i Daneta preplavio društvene mreže, mnogi su zaključili da više nema prostora za demantije. Sofija i dalje pokušava da objasni deo cele priče, priznajući da je Dane prespavao u kući njene majke u Ralji, ali je tvrdila da je spavao u gostinskoj sobi i da bi bilo greota da se vraća kasno uveče. Međutim, setimo se i intervjua Brankice kada je pričala o svojoj kući te otkrila da im je opremljeno samo prizemlje, a da gornji sprat nije ni omalterisan. O tome je i Sofija pričala u Beloj kući, pa se sada svi pitaju odakle im i gostinska soba. Sada javnost pokušava da poveže njene izjave sa Safetovim tvrdnjama o tome da kod Daneta nema odvojene sobe. Posebnu pažnju izazvale su i Sofijine reči o poklonima kada je rekla da je Danetu zadovoljstvo da ga poljubi na blic, dok je njoj davao poklone, ali i rečenica koja je potpuno zapalila mreže, da je kupio kilo zlata. Od tog trenutka ljudi ne prestaju da pričaju o vrednosti poklona, ogromnim količinama zlata, luksuzu i novcu koji se sada vezuje za njihov odnos. Paralelno sa tim, Safet je pokazao jednu od Danetovih kuća i pričao o njegovim humanim delima, uključujući tvrdnju da je pomagao ljudima i skućio jednu nepokretnu i nemoćnu ženu, zbog čega deo publike veruje da je Dane jednostavno čovek koji voli da troši novac na ljude do kojih mu je stalo. Međutim, drugi deo javnosti sada postavlja mnogo ozbiljnije pitanje. Ako je odnos bio toliko blizak i ozbiljan, zašto je Sofija pokušavala da ga predstavi drugačije? Da li je želela da sakrije koliko je njihova veza zapravo bila ozbiljna, time što je pričala kako je Dane nepokretan i dementan? Da li je pokušavala da izbegne osudu zbog ogromne razlike u godinama, ili je cela priča mnogo komplikovanija nego što trenutno izgleda? Zbog svega ovoga publika sada prati svaki Sofijin pokret u eliti, svaki pogled,
Svaku reakciju i svaka njena rečenica analizira se do kraja, dok region čeka samo jedno. Da li će Sofija odgovoriti na tvrdnje Alena, Saše i Safeta i da li će priznati još detalja o odnosu sa Danetom Angelovskim? Napišite u komentarima šta vi mislite posle svih ovih detalja. Da li je ovde presudila emocija ili čist interes? Da li verujete Sofiji ili ljudima iz Skoplja koji tvrde da su gledali njihovu romansu svojim očima? Lajkujte i podelite video jer ono što tek može da ispliva o Sofiji, Danetu i Brankici moglo bi potpuno da promeni sve što javnost trenutno misli o ovoj aferi.